Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo parcijalnom integracijom da rešimo ovaj integral. Mi kada sada radimo parcijalnu integraciju, uzimamo umesto u nešto što može vrlo lako iz čega može vrlo lako se nađi izvod. Znači uzet da u jednako 4x jer kada to izdiferenciramo, znači du će biti jednako, izvod iz 4x je 4. Znači du će biti jednako 4 dx a kao dv ćemo uzimati ono iz čega lako može da se izvuče integral. Znači imamo da je dv jednako sinus 2x dx, iz njega može vrlo lako da se izvlači integral i dobra stvar ovde je što kad integralimo sinus dobijemo kosinus, kad integralimo kosinus dobijemo sinus i tako dalje u krug. Znači veće će biti jednako integralu od sinus 2x dx, to ne bi bilo loše da nađemo negde sa strane taj integral čemu će biti jednak recimo mogu ovde integral od sinus 2 x dx će biti jednak za ovaj integral uvedemo smenu da je 2x jednako t odnosno to kad diferenciramo imat ćemo da je 2 dx jednako dt podelimo sa 2 dobijamo da dx jednako 1 jedna polovina dt drugim rečima to će dalje biti jednako integralu sinus umjesto pišem 2x pisaću t a umjesto pišem dx pisaću jedna polovina dt s tim što tu jednu polovinu mogu da izbacim ispred zagrade dt to je dalje jednako jedna polovina integral od sinus t je minus kosinus t znači to će biti minus kosinus t odnosno to je dalje jednako jedna polovina možemo ovaj minus da izbacimo ispred kosinus, umesto da pišemo te vratit ćemo smenu, to će biti kosinus 2x. Znači dobijamo da nam je ovde v jednako minus jedna polovina kosinus 2x. I sada se vraćamo na rešavanje ovog našeg glavnog integrala. Znači to će dalje biti jednako. Formula za parcijalnu integraciju je da je u jednako u puta v minus integral v Znači, premenjujemo tu formulu, imat ćemo u je 4x, v je minus jedna polovina kosinus 2x, minus integral v je minus jedna polovina kosinus 2x, du je 4dx. To je dakle dalje jednako, skratimo ovde četvorku i dvojku sa 2, ovde ostaje 1, ovde 2, minus izbacujemo ispred, znači to će biti jednako minus 2x kosinus 2x, ovaj minus ovde i ovaj minus ovde daće plus, skraćujemo ovde dvojku i četvorku, sa dva ovde će biti dvojka, izbacujemo tu dvojku iz integrala i ostaje nam još da nađemo integral od kosinus 2x dx, to možemo da nađemo negde sa strane, dakle integral od kosinus 2x dx će biti jednak, isto uvodim ovu smenu da je 2x jednako t, da je dx jednako jedna polovina dt znači imat ćemo da je to jednako integralu od kosinus umesto 2x pišemo t a umesto dx pišemo jedna polovina dt znači izbacujem tu jednu polovinu i ovako dt to je dalje jednako jedna polovina integral od kosinus t je sinus t plus neka konstanta c ajde neću da je pišem sada to je dalje jednako jedna polovina sinus od umesto t vraćamo 2x. Znači, to je dalje jednako minus 2x kosinus 2x plus 2 puta, a rekli smo da za ovo dobijamo da je to jedna polovina sinus 2x i plus neka konstanta c, pa ovde skratimo dvojku i dvojku, znači rezultat će biti jednak minus 2x kosinus 2x plus sinus 2x i plus neka konstanta c. To je to to je rešenje našeg ovog integrala. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav!